Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na novoj. Naša gošća u prvom delu emisije biće Marinika Tepić iz Stranke Slobode i Pravde, a ovo su nam najvažnije teme za ovaj četvrtak. 600 beba rođenih u GAK Narodni front u Beogradu dobilo fiziološki rastvor umesto BCG vakcine. Trenutka život deteta bio ugrožen nijedno. Predsjednica Evropske komisije von der Leyen poručuje iz Prištine povodom krize oko preregistracije vozila da je imperativ da se pravila poštuju svuda. Ako postoji prelazni period, tranzicija mora biti glatka, mora biti inkluzivna. Vučić odgovara da Kvinta obmanjuje javnost i da Priština nema prava na preregistraciju. Nego nam još objašnjavaju kako oni na to imaju pravo, ali eto, zamolit će ih oni nama da učine uslugu, zamolit će ih da to malo odlože još jedno 10 meseci. Srbi sa Kosova najavljuju otpor ako Priština počne da pleni kola i tablice posle 1. novembra. Ukoliko Priština krene nasilno sa nekom akcijom koja se tiče oduzimanja vozila na KM tablice, blokirat ćemo sve prelaze i ulaze od severa pa ulaze ka centralnom Kosovu na jugu. Vladimir Đukanović ipak pred sudom Advokatske komore Beograda zbog intervjua sa svojim klijentom Predragom Kolubijom. Ono što se desilo u samom intervju jeste pre svega napad na sve one policajce koji su bili uključeni u istražni postupak i u istragu. Uhapšena je majka koja je bezdušno tukla svoje dete. Deca su smeštena u ustanovu socijalne zaštite. Da bi bilo koje dete, kako ovo koje smo videli na snimku, kako i neka druga deca, a ima ih puno, ima ih zaista, zaista puno, bilo u situaciji da dobiju zaštitu, bitno je da ne žmurimo, bitno je da ne čutimo. O sve većim izazovima savremenog roditeljstva za Među nama govore glumica Danijela Vranješ i psiholog Smiljana Grujić. A o svojoj južnoameričkoj avanturi i novoj sezoni govorit će nam moj kolega i televizijski pustolov Andrej Maričić. I da krenemo. Prvoga dana od stupanja na dužnost nova ministarka zdravlja obratila se javnosti zbog ozbiljnog propusta njenih kolega. Naime, umesto BCG vakcine, 600 beba koje su rođene između 16. septembra i 19. oktobra ove godine u GAK-u Narodni front je primilo fiziološki rastvor. Dok prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu proverava ove navode, ministarka je naglasila da deca nisu ugrožena i da će vakcinu primiti u narednom periodu. U čemu je ispala zabuna? Naša vakcina, Torlakova vakcina BCG, u jednoj kutiji se pakuju i rastvori i aktivna supstanca. Kada je u pitanju bugarska vakcina, u jednoj kutiji je rastvor, u drugoj kutiji je aktivna supstanca. I zapravo došlo je do greške da je jedna tehničarka u apoteci mislila da se radi zapravo o rastvorenoj već vakcini i takvu obaveštenje dala sestrama. Kada je greška uviđena, znači odmah je pozvana inspekcija, zatim napravljen je spisak sve dece koja su u tom periodu porođena, odnosno rođena u ginekološkoj akušerskoj klinici Narodni front, napravljen je spisak roditelja, Batut je na sebe preuzeo da obavesti roditelje u unutrašnjosti i domove zdravlja u unutrašnjosti, gde će u narednim mesecima ta deca dobiti neophodnu vakcinu, znači bez ikakvih problema. Što se tiče samog Narodnog fronta, sva deca iz Beograda će dobiti u Narodnog fronta. Određeno su 3 lekara koje će davati te vakcine, obezbeđen je prostor u koji će ti roditelji doći, bit će obavešteni telefonom i obezbeđen je broj telefona na koji će se roditelji javiti da se najave kada će doći za vakcinu. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da je mesto Kosova u Evropskoj uniji i da bez Kosova Evropska unija nije potpuna. Povodom tenzija oko preregistracije vozila na Kosovu, šefica Evropske vlade kaže da je imperativ da se sva pravila poštuju i to svuda.
Dakle, vrlo kratko, ali vrlo jasno. Mislim da je najvažnije da se pravila moraju poštovati. Postoje jasna pravila i zakoni, oni se moraju poštovati u svakoj zemlji. U isto vreme, ako postoji prelazni period, tranzicija mora biti glatka, mora biti inkluzivna. Znam da se radi na rešenju i pohvaljujem sve napore u kontekstu dijaloga koji podržava naš specijalni predstavnik. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost da je Kvinta usaglasila stav da je kosovska akcija o preregistraciji registarskih tablica legitimna, ali da je problem u vremenu i metodama. Vučić kaže da je predstavnicima Kvinte saopštio da obmanjuju javnost, jer, kako kaže, kosovska strana nema prava na ove poteze ni po jednom sporazumu. Nego nam još objašnjavaju kako oni na to imaju pravo, ali eto, zamolit će ih oni nama da učine uslugu, zamolit će ih da to malo odlože još jedno 10 meseci. I sad nezahvalni Srbi, zamislite bi još da kažu kako oni na to nemaju pravo, umjesto da prihvatimo to da se neko vreme odloži, ali onda da dobro razumemo da moramo da prihvatimo RKS tablice. Danas su Srbi sa Kosova i Metohije rekli da će demokratskim putem na miran način pružiti svaku vrstu otpora prištinskim vlastima. Njihov je plan sledeći. Njihov je plan da puste izlazak KM tablica sa teritorije Kosova i Metohije na teritoriju centralne Srbije, a da zatim u povratku, pre svega na Jarinju i Brnjaku, jer im inače ne dozvoljavaju da sa tim tablicama uđu na jug Kosova i Metohije, da im ne dozvole da se vrate na teritoriju autonomne pokrajine Kosova i Metohije, ili kako oni nazivaju nezavisne države Kosova, dakle da im ne daju da više ikada uđu na teritoriju Kosova i Metohije sa tim tablicama. Samo nisu razumeli šta tada sve proizvode, jer valjda misle da tu nema problema na teritoriji Kosova, pa će to da bude lagana odluka i neće im svet nešto posebno zameriti. Ne znam šta će im svet zameriti, ali će svakako naići na demokratski otpor srpskog stanovništva, a država Srbija neće dozvoliti progon i ubijanje svog naroda. Sednici Saveta za nacionalnu bezbednost prethodio je sastanak predstavnika Srba sa Kosova sa predsjednikom Srbije. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić najavio je otpor ukoliko kosovske vlasti posle 1. novembra ipak krenu sa zaplenom automobila i tablica. Ono što je veoma važno i za vas i za sve nas koji živimo dole, to je da smo predsjedniku Vučiću jasno rekli i tražili od njega da ukoliko kosovske bezbednosne snage, specijalne jedinice, policije ili bilo ko drugi, i ponovit ću još jednom, ili bilo ko drugi, krene da oduzima našu imovinu, a naša imovina su upravo i te tablice, što je i povod današnjeg sastanka, i ta vozila, da ćemo iskoristiti sva sredstva i demokratski, mirnim putem pružiti otpor i bit će to otpor naroda. Kada kažem miran demokratski otpor naroda, mi to zaista želimo i zaista to mislimo, ali ne znamo u šta će se sve to pretvoriti i kako će se situacija dalje na terenu odvijati. Moram da vam kažem da ukoliko Priština krene nasilno sa nekom akcijom koja se tiče oduzimanja vozila na KM tablice, blokirat ćemo sve prelaze i ulaze od severa pa ulaze ka centralnom Kosovu na jugu. Zamenik premijera Kosova Besnik Bislimi nije mogao da poseti Beograd, nije mogao da ode na konferenciju o temama koje se tiču Srbije i Kosova, to navodi Koha. Kako prenose prištinski mediji, na 100 km od Beograda Bislimi je bio prinuđen da se vrati na Kosovo, a vraćen je, ponovo kako se navodi, iz bezbednosnih razloga. A pored pitanja Kosova, zjapi još jedno veliko pitanje. Da li će Srbija uvesti sankcije Rusiji? I to bi u velikoj meri moglo da odredi daljni spoljnopolitički pravac naše zemlje. Dok istraživanja pokazuju da je ogroman procenat građana Srbije protiv takve odluke, očekuje se da će to biti nešto o čemu će novi sastav Nemanjine 11 morati da raspravlja već prvih dana svog rada.
Pritisci na Srbiju da uvede sankcije Rusiji nastavit će se još jače čim nova vlada bude formirana. O tome se naveliko govorilo mesecima. I evo, vlada je formirana, a danas i prvi put zasedala. Šta sada? Ja to zovem vlada za kupovinu vremena. Dakle, to ova vlada je potrošna. Njen cilj je da traje dok neko procenje treba da traje. Ako pritisci s jedne ili druge strane budu veći, onda će se između ostalog moći koristiti činjenica da je parlament takav kakav je i da će vrlo rado čak i neki poslanici opozicije, na primjer, glasati za rušenje vlade ako bi vlada, na primjer, uvela sankcije Rusiji. Možda i obrnuto, ja neću nikada kažem. O tom pitanju se više govorilo u medijima nego što se na bilo koji način zvanično davalo do znanja da će tako nešto se desiti. Iz vladajućih struktura se više poručivalo, pričat ćemo o svim važnim pitanjima kada bude formirana vlada, a nije se govorilo do kraja jasno koja su to pitanja i kakva će biti rešenja. A što se tiče sankcija, uveren sam da njih neće biti. Naprosto, sankcije nisu međunarodne. Nisu Ujedinjene nacije uvele Rusiji sankcije da bi to Srbiju obavezivalo, već je grupa država to učinila koja je u sukobu sa Moskvom. Anđelković dodaje da za to postoje dva jaka razloga. Prvi je kaže što bi to sigurno bilo štetno za Srbiju. To je nešto što bi predstavljalo uvođenje sankcija sebi. Ali opet vlast, kao svaka vlast, vrlo često zanemari nacionalni interes, gleda sebe, a već taj element je takav da sigurno i zbog toga neće uvesti sankcije Rusiji. Radi se o činjenici da se obraća ciljnoj grupi koja ne želi sankcije Rusiji. Ogroman deo građana Srbije protiv sankcija Rusije, a među biračima SNS-a sigurno još mnogo veći procenat njih tako opredeljen. Tako da sigurno Vučić neće riskirati da pokrene lavinu koja može da mu ugrozi vlast. Cvijetin Milivojević kaže i da zbog toga prisustvujemo formiranju ne jednog, nego dva srpska bloka. Onog koji bi bio uslovno rečeno nacionalni i drugog u kom je i deo opozicije, a koji je za uvođenje sankcija Rusiji. Vučić zapravo, za ne daj Bože, ima dve mogućnosti da u jednom trenutku, zavisno od sopstvene odluke, opet kažem, nažalost, zašto? Jer takva vrsta odluka o uvođenju sankcija Rusiji su odluke koje se tiču budućnosti države Srbije. Prema tome, takve odluke ne samo da ne može da donese predsjednik Republike, nego ne može ni vlada bez odluke parlamenta, a ne može ni parlament bez potvrde na referendumu. Što znači da gospodin Vučić još uvijek tu odluku nije, odnosno on je možda imao u glavi, ali on to nije rekao svojim najbližim saradnicima i za svaki slučaj on podgrejava nadu i jednog i drugog bloka da će doneti baš odluku u skladu sa njihovim očekivanjima. Za to vreme nove poruke sa zapada. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik čestitao je premijerki Ani Brnabić i ministrima na formiranju nove vlade i poručio: radujem se zajedničkom radu sa vlastima Srbije na unapređenju EU agende. U ovim egzistencijalnim vremenima želimo da se Srbija jasno opredeli za Evropu. Marko Novičić, Televizija Nova. Sinoć u Narodnoj skupštini zvanično smo dobili vladu i eto, konačno je zatvoren jedan, pa možemo reći, poduži ciklus i odlaganja i prolongiranja. A sada je pitanje i kakav ciklus se otvara posle formiranja tima u Nemanjinoj 11. Svakako je mnogo tu obaveza, verovatno je mnogo i nedoumica. O tome danas razgovaram sa našom prvom gošćom, narodnom poslanicom, inače šeficom poslaničkog kluba Ujedinjeni u Skupštini Srbije, Marinikom Tepić. Dobar dan i hvala vam što ste došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Međutim, za početak, kako je sve ovo izgledalo iz vaše tačke gledišta? Jedno je gledati sve ovo u televizijskom prenosu, ali drugo je biti prisutan u skupštinskim klupama tokom ova dva dana. Koji vam je utisak? Pa prvi utisak je početka, ako mogu da se vratim na vašu emisiju. Ja ne mogu naprosto da pređem preko ove teme koja, verujem, da je šokirala celu Srbiju. Ovih 600 beba za koje tek sada saznajemo da nisu vakcinisane kako treba, to bi sigurno trebalo da bude i tema u parlamentu da smo danas imali zasedanja. Mislim, ja prosto ne mogu da reagujem ni kao majka dvoje dece ćutanjem ili ignorisanjem te teme, jer, pazite, mi smo imali konferenciju za novinare, prvu ministarke zdravlja bez dozvoljenih pitanja novinara. Mi ne znamo ko je kriv za to, ne znamo kako se desilo, dobili smo neki vremenski opseg kada se to desilo, ali ja naprosto ljudski ne mogu da verujem da će mnoge druge majke sada da se zapitaju da li njihove bebe nisu dobile vakcine kakve su potrebne. Čuli smo da se radi o 2020. godini, 12 meseci je adekvatan rok za BCG vakcinu. I suština je da vam sve ovo pokazuje javašluk zapravo
cijela ove vlasti i sistema i da će to opet nekako da se zatrpa. Nije vam pohvalno što, evo, ja moram da vam kažem, moj utisak je malo drugačiji, a to je da se sa ovim izašlo u javnost, da je prihvaćena odgovornost. Ona je takođe rekla da je direktor klinike njoj ponudio ostavku, da je ona to odbila i da će stvari biti rešene, ali istakla je da se sve ne gura pod tepih. Da li je u našem javnom diskursu ovako kako izgleda, da li je to ipak nešto drugačije? Ne. Kako se inače nose sa stvarima? Po meni ne. Znači, odgovorno lice nema šta da nudi ostavku, ono mora da bude smenjeno. I to ja sam ponudio, ali znamo da se neće dogoditi, neko će to odbiti, to je takođe skandalozno, to prvo. Drugo, ne dozvoliti novinarima, vašim kolegama, da postave pitanja. Znate koliko se pitanja otvorilo u vezi ove teme, takođe skandalozno. Mislim, izaći hrabro ili kako god vi želite da okarakterišete i izneti tu aferu, to uopšte nije hrabro, to je posao. I direktora klinike, i ministra i tako dalje. Ne vidim nikakvu hrabrost u tome. Pa zamislite da su tek ćutali o tome. Zamislite da je to opet otkrio neki novinar ili neki političar i tako dalje. Znači, ne vidim nikakav iskorak. Vidim da je to bila obaveza i dužnost, ali isto tako vidim skandal u tome da nisu dozvoljena novinarska pitanja. Jer ima tu jako puno otvorenih pitanja koje je trebalo postaviti, jer, kažem, imamo istek roka, imamo onda nestručnost ljudi koji se bave tako odgovornim poslom kao što je vakcinisanje beba. Pa ako na bebama ovako treba da se ne samo dokazuje, nego da se prosto pokazuje sve ono na što mi godinama ukazujemo, to je nestručnost. Apsolutno u svim segmentima. Ja ne bih rekla da je to pohvalno, naprotiv. Mene je ova vest zaista preplašila i kažem, kao neko ko je roditelj, kao neko ko je majka dvoje dece, kao neko ko prati, naravno, zdravstvo, ja bih očekivala pre da se zakazala hitna sednica parlamentarnog odbora za zdravstvo i da je onda došla ministarka da bude propitana bar od narodnih poslanika ako nije htjela da dozvoli pitanja novinara. Ostaviti ovakvu temu sa hvala i okrenete se i odete i kažete mi smo sada bar rekli, pa to je skandalozno. A koje mehanizme, evo sada konkretno, ćete imati vi koji ste ipak na neki način u Skupštini? Dakle, jel postoje sada mehanizmi ipak da se nešto uradi? Postoje mehanizmi da tražimo hitnu sednicu Odbora za zdravstvo. Postoje mehanizmi da sačekamo tek sledeću sednicu. Znači, to je sledeći, jedan ne isključuje drugi. Da kroz poslanička pitanja tražimo odgovore, pošto je mehanizam je bolji nego ono što vi često koristite kao novinar po zakonu o informacijama od javnog značaja, zato što su ministri dužni da nam odgovore u roku od 15 dana. I imamo naravno plenumska zasedanja gde ćemo se potruditi da otvorimo ovu temu, pa bar će veći broj građana čuti o tome nešto. O čemu se radi? Za sada, evo, informacija je malo, ali od svih tih informacija verujem da je ljudima najvažnija informacija ta da je na svu sreću bio u pitanju fiziološki rastvor. Bar ona ne šteti, ali vidjet ćemo da li vakcina primljena nakon roka na koju se pozivaju sada ti roditelji ima ikakvog efekta. Vi ste takođe majka. Ako je beba trebalo da primi vakcinu 20. godine, a sad smo na isteku 22. rok je 12 meseci, za adekvatan efekat te vakcine. Ja mislim da to govori već samo po sebi. Da, vi ste meni sada rekli nešto novo. Rekli ste mi tu godinu. Ja sam shvatila da je reč o periodu između 16. septembra i 19. novembra, septembra i 19. oktobra ove godine. Neko je rekao 20. Sada dozvoljavam da je greška u pitanju. Jer ali bi bilo, zato onda bi bilo izuzetno i čudno kako se za sve jeste, to saznaje tek godinu dana kasnije. Ali zato morate da ostavite novinarska pitanja. Na kraju krajeva vi ste ministar. Morate javnost da ostavite da dobije odgovore i na dodatna pitanja. Da, da ne bismo imali sve ove dileme na kraju krajeva. Pokušat ću svakako da nađem tu tačnu informaciju. Takođe, pukla nam je veza, trebalo je da imamo gosta pedijatra koji bi znao ipak da nam odgovori na više pitanja oko tih vakcina. Tako da ćemo se silom prilika vratiti u Skupštinu. Vratit ćemo se ministrima. Evo, jedan je na neki način počeo svoj život kao ministarka zdravlja. Šta očekujete od ostalih, koliko, 27? Šta očekujete od ovakvog sastava vlade? Šta tu vidite?
Prvo, znate šta, iz atmosfere koja je bila toliko agresivna i toksična tokom ove rasprave, ja ne znam da li iko može da očekuje više i bolje i profesionalnije, s obzirom da i sama premijerka naglašava vladu kontinuiteta. Po nama i Stranke slobode i pravde i poslaničkog kluba Ujedinjenih, to znači da se kontinuitet nastavlja u svemu onom lošem što je zapravo bilo. Mi smo odlučili da se ne bavimo aferama koje su obeležile prethodna dva mandata Ane Brnabić. Ja nisam htela da se bavim aferom Aseko, zato što smo je mi otvorili, dokazali, bavili se bar dve godine tom aferom. Nisam htela da se bavim privatnom vilom u kojoj se oselila za 2,5 miliona evra koji su finansirali građani Srbije da bude renovirana. Nisam htela da se bavim privatnom klinikom njene partnerke, čiji osnivači vode do Kipra i tako dalje. Naprosto nisam htela da uopšte ličnu notu unosim u ovu raspravu. Htela sam da je suočim sa činjenicama, htela sam da je suočim sa crnom statistikom njene vlade, sa činjenicama da su baš te prethodne vlade zadužile Srbiju dvostruko više nego što je javni dug bio 2012. od 15 milijardi evra, sada je 33. Htela sam da je suočim sa zvaničnim podacima, dakle, ministarstva njenog, financija, OEPS-a, Eurostata, Republičkog zavoda za statistiku, koji kaže da je 250.000 ljudi otišlo iz Srbije u jednom pravcu, samo od kada je ona premijerka od 2017. Dakle, mi imamo veliku seobu, rekla bih, veću u miru nego što je bila u ratu od kad Ana Brnabić vodi tu vladu. Imamo najskuplju hranu u Evropi, a struja nije poskupela, znate, da bi se proizvodnja te hrane i ceo proces takođe poskupao. Imamo najskuplje gorivo u regionu. Imamo radnike koji su po zvaničnoj statistici Eurostata zaista tretirani kao robovi. Naši radnici zvanično rade najviše sati u nedelji, a primaju najmanju platu. Sve što rade, od kanalizacije do infrastrukture, do svega ostalog rada i zaduženja. Ovo je jedina vlada na svetu koja nacionalnim i državnim uspehom prikazuje zaduživanje, jer ovo jeste vlada zaduživanja i sve to će nešto kasnije otplaćivati naša deca i naši unuci. Ja sam je suočila sa čistom statistikom, sa činjenicama, a onda se dogodilo šta? Da je Ana Brnabić uzvratila ličnim uvredama, pošto ne može da debatuje sa činjenicama, da ide na direktna toksična vređanja, jezik ulice, znate, to je jezik asfalta, pa tako i ponašanje, a da ostanem kao jedini šef poslaničke grupe kome nije data mogućnost da odgovori, nego je Vladimir Orlić, rekla sam na najprimitivniji način, pokušavši da spasi Anu Brnabić od mog odgovora, potpuno prekinuo sednicu. Dakle, ne odredio pauzu, ne odložio, nego potpuno prekinuo sednicu, toliko brzo da je jedva izustio kada je nastavak sledećeg dana. I to je taj beg sa političkog bojišta. Ja jedino mogu da zaključim da se ona toliko prepala tih činjenica da čak nije bila u stanju da izdrži ni dva minuta replike ili mog odgovora, iako je gotovo pola sata odgovarala na moje izlaganje. I to je ono što je lice i ogledalo ove vlasti. Dakle, potpuno je cela rasprava u smislu odgovaranja Ane Brnabić narodnim poslanicima opozicije pretvorena, kažem, u jezik asfalta, jezik ulice, vređanja, vađanja tvitova potpuno iz konteksta. Njeni odgovori su se sveli na Twitter, na neke komentare, kažem, izvađene iz konteksta. Nije imala ama ni jedan, baš ni jedan odgovor na bilo koje ili makar jedno pitanje koje sam joj postavila. Ali taj jezik koji pominjete, agresija koju pominjete, šta to vama govori? Da, to je dobro pitanje, zato što sada sa neke distance, evo da kažem 24 sata kasnije, baš sam razmišljala o tome, mislim da čak ambicija ili želja vladajuće stranke, cele koalicije, njihovih poslanika, nije da se pokaže čak i ta vrsta nekog sučeljavanja nakon dve godine maltene jednopartijskog parlamenta. Mislim da je cela ideja da ljudi prestanu u stvari da gledaju Skupštinu.
da od toliko kontaminirane atmosfere, toliko neprijatne atmosfere, toliko agresivnog jezika, govora mržnje, svega onog što ne treba da postoji zapravo u političkoj debati, vi na kraju kada to pogledate kažete, ma stvarno ne mogu ovo više da slušam i promenite kanal. Dakle, i ono malo prostora koje je dato sada, da kažem, i opoziciji da iskaže svoje mišljenje, pa makar to i na drugom programu RTS-a, pošto na prvom još nemamo to adekvatno vreme. Znači, ovakvom vrstom atmosfere i ovakvom vrstom diskursa i rečnika vi stvarno odbijate ljude da prate Skupštinu. Ja sam stvarno zaključila da je to cilj. Jer, znate, to mi je nekako u skladu sa onim ciljem, moram da kažem, te gebelsovske propagande, koja u osnovi nije služila tome da ljudi poveruju u svaku laž, nego da prestanu da veruju u bilo šta. A kada prestanete da verujete u bilo šta, onda se stvara, i to jeste bio cilj, jedno anksiozno društvo. Jedno društvo potpuno atrofirano na bilo šta, bez reakcije, koje počinje da u toj razočaranosti i nemoći ćuti, pa se onda polako pridružuje, pa na kraju se i definitivno pridružuje onome protiv koga ne može da se bori. Mislim da je to negde cilj, ogaditi u stvari tu Skupštinu, tu debatu. Da, 7 meseci gotovo se čekao ovaj trenutak da vlada konačno počne da radi. Evo, ja pretpostavljam da su ministri danas prvi put došli na svoje radna mesta, da je izvršena ta primopredaja dužnosti i da od danas više nema izgovora da se ne radi, da se ne donose vrlo konkretni potezi. Da li vi verujete da će biti doneseni konkretni potezi u onim smerovima koji u ovom trenutku najviše određuju sudbinu naše zemlje? A to je spoljna politika, to je konkretnija orijentacija ka Evropskoj uniji, to je jasnije određivanje prema Rusiji, jer svih ovih meseci se vrlo vrludalo na tom putu. Da li očekujete da će to biti konkretno ili prosto mislite da će se nastaviti ovako kako se do sada radilo? Pa ne mogu da vam dam tačan odgovor na to pitanje. Ja želim da se to desi. Svi mi iz naše poslaničke grupe želimo da se otvori debata na tu najosjetljiviju, možda i najtežu temu u ovom momentu, koja se oslikava ne samo na našu spoljnu politiku, nego na našu kompletnu unutrašnju situaciju, na naš život. Ja sam to i pitala Anu Brnabić. Mi smo do sada samo čuli ono što niste uradili, ali nismo čuli šta ćete uraditi po pitanju usaglašavanja spoljne politike sa politikom Evropske unije. Mi to nismo čuli. Mi smo čuli opšte mesta i fraze da je Srbija na evropskom putu. Svakodnevnica demantuje da je to tačno, jer naprosto mi smo sve dalje od Evropske unije. I čak sam rekla da ukoliko se ostane pri toj tvrdoglavoj i bandoglavoj politici kakvu smo imali pre 30 godina, mislim da će ministar omladine imati najviše posla, jer će on mladima morati da objašnjava kako izgleda život u izolaciji, kako izgleda život sa vizama, kako izgleda život sa hiperinflacijom kada vam za 24 sata inflacija pojede platu. Sećate se bonovi, tačkice i tako dalje. Mi stariji to znamo, ali mladi ne znaju. I tražila sam da se izjasni o toj odluci. Dobila sam samo, kažem, uvrede, jezive tonove, neistine, laži, besmislice i tako dalje, bez jednog jedinog odgovora. A smatram da građani Srbije moraju da čuju bar raspravu po tom pitanju, ako ne i konačne zaključke u ovom momentu. Tako da mi ništa nismo zapravo čuli. Čuli smo samo pozitivnu statistiku i potpunu nespremnost da se suoče sa negativnom statistikom. Vlada kontinuiteta znači neki novi klan Veljka Belivuka koji je stvoren za vreme ove vlasti. Znači još više korupcije i kriminala, znači još više obespravljenosti radnika, građana i penzionera.
znači sve gore i gore stanje i na to smo mi pokušali da ukažemo, ali kažem, evo, završilo se uvredama i isključivanje mikrofona. Šta mislite da će se desiti od 1. novembra? Tu smo danas čuli mnogo izjava. Čuli smo izjavu predsjednika, čuli smo izjavu predstavnika Srpske liste, čuli smo i izjave evropskih zvaničnika. Sa druge strane, čuli smo izjavu i američkog ambasadora da mu je žao što nije došlo do ipak odlaganja tog roka za tablice i ponovo, dakle, jedan datum koji u perspektivi, koji je izuzetno blizu, taj 1. novembar, unosi neku nervozu. Šta verujete da će biti na kraju? I to ne mogu tačno da vam kažem, zato što i tokom prethodnog ciklusa na ovu temu, koji nije bio baš toliko davno, imali smo isto dosta panične izjave, nervozne, čak i polupreteće. A onda se ispostavilo kada smo rekli, dobro, dajte nam da vidimo šta ste dogovorili, dajte nam taj dokument da bismo i mi mogli da komentarišemo, mi koji nismo direktno involvirani u ceo taj proces, mislim, na opoziciju. Onda se ispostavilo da se radi o usmenom dogovoru. Tako da ne znam kako možemo da se izjasnimo o nečemu što je usmeno, o nečemu što ne postoji trag. To su vam isto pitanja kao i sa ovim francusko-nemačkim papirom, pa nastalo novinare pitaju šta mislimo o tome. Pa kako da mislimo o nečemu što nismo videli kako izgleda i piše. I mislim da u tom smislu, kao i ona tema s početka sa ovom vakcinacijom, zahteva zaista mnogo više transparentnosti u svakom smislu. Mi ne znamo ni šta je dogovarano do sada, ni šta je ispregovarano, ni šta je kome obećano, ni šta je rečeno međunarodnim faktorima, a kako se to onda prenosi i plasira spram unutrašnje javnosti, a u prvom redu biračima Srpske napredne stranke. Tako da sve te teme koje su van nečega što je opipljivo, bilo bi zaista neodgovorno da komentarišem dok ne dobijemo papir. I moram da kažem da smo konkretno baš na primjer u vezi tog nemačko-francuskog papira se i obratili Evropskoj uniji i upoznali smo ih sa činjenicom da sada postoji neka opozicija u Srbiji i da bi bilo korektno da nas takođe informišu o svojim planovima, jer te odluke opet na kraju treba da se dogode u parlamentu. Za sada nismo. Dobro. Ajmo na sledeću temu, pa ćemo nastaviti naš razgovor. Ostaće Marinika Tepić umeđu nama i dalje. Nakon što je Kopernikus grupa od SBB kompanije tražila, sećate se, 11 puta veću cenu za distribuciju televizija Prva i B92, usledila je neviđena medijska hajka na zaposlene i na korisnike SBB-a. Štandovi na ulicama, naslovi u tabloidima, SMS poruke, to su samo neki od pritisaka na građane da raskinu svoje ugovore sa SBB operaterom. Ćuti rukovodstvo Prve televizije i B92 nakon što su javno ponudili SBB-u da za slobodnu distribuciju plate koliko i Pink televiziji. Ukoliko se tišina Kopernikus grupe nastavi i ne dođe do produžetka saradnje, iz SBB ponude ova dva kanala biće isključena večeras u ponoć. Samo nekoliko sati pre isteka zvaničnog ugovora SBB-a i Prve i B92, SBB nije dobio ispunjenje javnog obećanja koje smo čuli u saopštenjima Kopernikus grupe, tako da do ovog trenutka nemamo informaciju o produženju nastavka saradnje. Važna informacija za sve SBB korisnike, ali i građane naše zemlje, jeste da oni neće ostati bez dva nacionalna kanala, budući da podsjećamo da su nacionalni kanali javno dobro, da su oni slobodno dostupni svim građanima Srbije putem antena, nekada nama malo starijima poznatih loga, mlađim generacijama su one dostupni putem sobnih antena. Građani se raspituju o alternativnim načinima gledanja Prve i B92. Kolegi iz tehničke operative su na terenu. Od 21. oktobra, kada je SBB kompanija dobila javno obećanje Kopernikus grupe o nastavku saradnje, na ulicama Beograda, ali i širom Srbije, pojavili su se brojni štandovi gde se građanima nude saveti o prekidu ugovora sa SBB-om. Pročitali smo apsolutno neistine informacije u tabloidima danas da SBB je imao 10.000 gubitak korisnika od praktično nastanka čitave ove informacije, odnosno od plasiranja informacije da SBB 28. potencijalno neće nastaviti saradnju sa Prvom i B92. Šta
Što se tiče emitovanja programa, to će biti od 28. oktobra. Ubacujemo naših novih 5 kanala. Tu ćete imati novi filmski, serijski i edukativni sadržaj. A u najvećem call centru SBB kompanije telefoni su se usijali od poziva. Na prvoj liniji nalaze se agenti koji građanima odgovaraju na sva pitanja i nedoumice. Što se tiče tačno poziva vezano ka kontakt centru, uglavnom pretežno jesu pozivi podrške. Vezano za situacije ukidanje kanala, dobijamo pozive vezano da nas korisnici prosto obaveštavaju kakvim se prosto marketing obave drugi operateri. Tako da to je ono što mogu da kažemo da jeste da su baš jako lojalni. Pozivi korisnika gde nas oni pozivaju da vide na koji način mogu da ostanu naši korisnici, pogotovo u ovoj situaciji gde dobijaju informacije iz medija koje su potpuno kontradiktorne. Podrška SBB kompaniji pristiže i preko društvenih mreža, gde građani svakodnevno ostavljaju pozitivne komentare. Podsjetimo, vlasnik prve i B92 Srđan Milovanović tražio je da kompanija SBB u buduće plaća 38 miliona evra godišnje za njihovu distribuciju, kao i 3 kablovska kanala, umjesto do sadašnje cene od 3,5 miliona evra, što je za 11 puta uvećena cena. Anita Ikanović, Televizija Nova. Naša gošća i dalje, Marinika Tepić. I ovde se otvara nekoliko tema. Dakle, ovde zaista se otvara i to već stara priča zamene teza, dakle, ukidanja kanala, kako se to predstavlja u tabloidima, kako govore krolovi koji idu neprestano 24 sata na ovim televizijama, potpuno prenebregavajući činjenicu da je tražena 11 puta viša cena i potpuno prenebregavajući činjenicu da svi ovi kanali bi trebalo da se gledaju besplatno jer su nacionalne frekvencije u pitanju. Zato što imaju jako puno informacije, vidimo ova kampanja traje prilično dugo. Ne znam koliko građani razumeju sve to sa ponudama, sa 11 puta većim plaćanjem, zbog čega i tako dalje. Ono što je moj ključni utisak jeste da cela ova kampanja ima za cilj da se građani drže u mraku, tako što treba da pređu na MTS-ove, odnosno Telekomove kanale, da ne bi više gledali vašu televiziju, Novu SN1. To mi je zaista prvi utisak, potpuno objektivno sada. Znači, pričam kao građanin koji želi da bude informisan i na drugi način. Druga stvar, što je bila predmet mog rada i istraživanja nekoliko godina unazad, jeste samo poslovanje Telekoma, jer mi ne možemo da zaboravimo ili da izuzmemo činjenicu da se radi u državnoj kompaniji. I sada kada vi imate informaciju da ta državna kompanija plaća pola miliona evra neke druge televizije, kada znamo, a ja sam tim ugovorom mahala, kada znamo koliko je miliona, 38 miliona, taj isti Telekom za ništavi ugovor, za fiktivni posao dao privatniku Igoru Žeželju da bi tim novcem građana kupio tabloid Kurir, da bi služio tome da prevaspitava neposlušne građane ili kao batina za neposlušne medije, pa onda da kupi televiziju Kurir. Pa onda znamo da je 5 puta više preplaćena Kopernikus, ova kablovska mreža za 2 kanala, odnosno da bi vlasnik tim novcem građana kupio ove 2 nacionalne televizije, TV Prvo i B92, naravno opet kao propagandno glasilo za održavanje rejtinga režima, a kao batina za opoziciju i neposlušne medije. Sad vi imate tu matricu koja traje već godinama. I moja ključna je inicijativa i ponovo ću, evo i pre 3-4 dana sam to uradila i sada ću javno uputiti poziv, kako god hoćete, zahtjev, čak se ovo može smatrati i usmenom inicijativom za krivičnu prijavu. Da se konačno taj generalni direktor Telekoma, Vladimir Lučić, pozove u tužilaštvu i da se lepo ispita šta taj čovek radi sa novcem građana. Mene to u prvom redu sada najviše brine. Kako pola miliona može da plaća neke privatne televizije novcem građana, koje pritom niti su objektivne, niti služe svrsi? Dajte da vidimo da se radi o pranju novca, da li se radi o direktnom mešanju države preko Telekoma u informisanje i u stvaranje daljeg medijskog mraka. Dakle, mene sad konkretno ovu interesuje, naročito što imam više krivičnih prijava od tog Vladimira Lučića, pa njemu smeta kada ja iznosim
podatke o njegovom poslovanju. Ove poslednje dve su za otkrivanje poslovne tajne. I onda kada sam išla kod tužiteljke za organizovani kriminal koji su me pozvali da dam iskaz, onda sam rekla, znate šta, ja nisam odala poslovnu tajnu, pošto ja nisam u poslovnom odnosu sa Telekomom. To je uradio neki zabrinuti građanin koji je te podatke nama doneo. Ali od onog momenta kada ti podaci dođu do mene, to nikako više ne može biti poslovna tajna, već postaje javni interes. Da znamo kako se troši naš novac. Neke cifre i tekako došle u javnost i svi ti građani mogu, baš kao što ste rekli, da se zapitaju zbog čega se neke stvari plaćaju toliko koliko se plaćaju. Mnogo vam hvala što ste bili naši gošći. Hvala najviše. Marinika Tepić je bila među nama. A advokat i predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe Vladimir Đukanović se sumnjiči da je počinio težu povredu dužnosti, zbog čega može da bude izbrisan iz imenika advokata. Disciplinski tužilac Advokatske komore Beograda Biljana Kajganić je podigla disciplinsku optužnicu protiv Đukanovića zbog intervjua iz oktobra prošle godine koji je vodio sa svojim klijentom, vlasnikom plantaže Jovanjica, Predragom Koluvijom. Nakon tri disciplinska postupka protiv Đukanovića podignuta je optužnica. Đukanović se sumnjiči da je počinio težu povredu dužnosti advokata, postupanje advokata koji je član političke stranke ili njenog organa na štetu advokature ili kojom se ugrožava njena samostalnost i nezavisnost. U optužnici se navodi da je Đukanović koristio informacije do kojih je došao kao Koluvijin branilac. Jednu od prijava podneo je Komitet pravnika za ljudska prava JUKOM. U tom trenutku kada je objavljen intervju, Vladimir Đukanović je vršio nekoliko funkcija istovremeno. Kao pre svega predsednik nadležnog odbora, on je bio uključen u izbor sudija, tužilaca i tim pre je on morao da vodi računa o zaštiti poverenja građana u pravosuđe. Dakle, u samom intervju došlo je do kulminacije zloupotreba tih funkcija. Osim JUKOM-a i Advokatske komore Beograda, disciplinsku prijavu podneo je i advokat Desimir Dragojlović, ali je ona odbačena kao neosnovana. To znači da nije bilo osnova da se protiv Vladimira Đukanovića pokrene postupak. Takođe, nigde se ne spominje da sam protiv rešenja disciplinskog tužioca da je moja prijava neosnovana podneo prigovor Advokatskoj komori Srbije. Vladimir Đukanović na ovu optužnicu rekao je da se protiv njega vodi sumanuta kampanja u kojoj je izrečeno više od 1000 laži, te da je cilj da se on izbaci iz Advokatske komore. Ja sam prijatno iznenađena reakcijom Advokatske komore Beograda. Šta će biti? Prosto vidjet ćemo. Ja mislim da je i ovo jedan veliki korak u dekontaminaciji ljudi u pravosuđu. Mislim, prosto ne možemo da ne primetimo da su na mnogim funkcijama ljudi koji ne bi trebali da budu po svojim kvalitetima i vrednostima pre svega koje dele i zbog toga je jako bitno da zapravo se ovaj proces reši u korist oni koji su podigli disciplinsku prijavu. Za težu povredu discipline za koju se Đukanović optužuje, Zakon o advokaturi predviđa raspon kazne od novčane do brisanja iz imenika advokata. A disciplinski tužilac Biljana Kajganić, koja je podigla disciplinsku optužnicu, u telefonskom razgovoru rekla nam je da je podizanjem optužnice njen stav vrlo jasan. Marija Čanković, Televizija Nova.